Pa ljudi, dobrodošli moj novi, mislim, drugi dio od prvog vloga, tu je opet Alj, znate. Ćao. Opet čao. Ali možeš pa uvijek da ti imam snimiš. Da, evo. Izvinite, zaboravio sam odpauzirat, zato, znači, svašta. I rekao sam puno hvala ono prvom liku koji mi se subscribe-ovo ili preplatio. Znači, puno mu hvala. I ako on gleda, daću mu možda u budućnosti neki free giveaway. I isto tako rekao sam onaj za all day live. Ja ono više ne snimam. Ono živo. Hajde više objavim. Da, i sad će biti vala onoko pauza, isto ćemo da. Šta ću radit. Ali to će biti u sljedećem dijelu. Pa zato, za sad.